u ovom ambijentu balkanskom i našem srpskom. Međutim, on izlazi na svetsku scenu. Dakle, i zato to je mnogo važno da se kaže, pazite, možemo mi o Nikolaju ovde da pričamo što god hoćemo, da je on, ne znam, naj, i tako dalje. Međutim, srpska vlada njega šalje u zapadnu Evropu, u anglosaksonski svet u toku rata, da predstavlja našu borbu i da predstavi, dakle, interese srpskog naroda i njegova stradanja ovde. Što je dokaz poverenja koliko vlada i kralj ima u njega. Bravo, poverenja, ali gledajte, znate šta, možete vi dati... Međutim, sad treba gledati šta je on tamo radio. Prvi ko je ocenio, dakle, taj njegov doprinos je bio Mihajlo Pupin. Mogao je to neko da priča neki pop, vladika, to nikako čudo nije bilo, ali taj kolos toga doba, dakle, Globusa, je rekao u zvaničnom pismu srpskoj vladi i Pašiću da je vladika Nikolaj u anglosaksonskom svetu učinio isto ono što je Sveti Sava uradio u svome vremenu. Dakle, prvi koji je uporedio vladiku Nikolaja sa Svetim Savom, pazite, on je bio tada mladi jeromonak, 30 i nešto godina, uporedio ga sa Svetim Savom. Dalje, ove godine je, dakle, u okviru ovih jubileja, ove godine padaju još dve značajne godišnjice. Pada godišnjica, 100-godišnjica njegove besede na čuvenom skupu, svetskom samitu šekspirologa u Londonu, gde je on izgovorio svoju slavnu besedu o Šekspiru. Ja nisam poznavao Šekspira, Šekspir je poznavao mene, koja je fascinirala sve prisutne, a ti prisutni, tu je bio, dakle, soli svetske pameti. Bilo je 6 Nobelovaca, da pomenem neke, recimo Sjenkevića, Johna Goldsworthija, Henry Bergsona, Romana Rolana, Santajanu, Hafiza Ibrahima iz Egipta. Dakle, i tu je naravno bio najharizmatičniji intelektualac i pesnik planete, Rabindranath Tagore, njegov prijatelj. Pred njima je govorio i fascinirao, dakle, tu svetsku elitu koja se sabrala u Engleskoj na godišnjicu Šekspira. Te iste godine, dakle, na Vidovdan drži govor, je prvi, jedini, možda i poslednji, ne mogu to da tvrdim, besedu o katedrali Svetoga Pavla u prisustvu kralja Džordža V, arhijepiskopa Kenterberijskog i krema elite, dakle, engleskog društva. On je izašao na veliku scenu. To što se tiče Evrope. U Americi, on je prijatelj, znači, ja verujem da im je naravno pomogao, ne treba prevideti, Mihajlo Pupin, da se upozna sa Woodrow Wilsonom, sa brojnim kongresmenima, senatorima, uglednim intelektualcima američkim, gde ga dočekuju u crnačkim kolonijama sa oduševljenjem. Crnci nose srpsku zastavu i pevaju himnu Bože pravde, skupljaju prilog za srpsku vojsku na Solunskom frontu, pozdravljaju Srbiju. 20.000 dobrovoljaca se javlja da odlazi na Solunski front. On je napravio podvig, upravo ovaj, kako je Pupin rekao, koji je uradio Sveti Sava, i da kažemo i to da je Lloyd George, beše ministar, dakle, vojni Engleske, rekao da je Nikolaj uradio za srpsku stvar i za savezničku stvar onoliko koliko jedna armija na frontu. Dakle,